30 ili po 2000. Pa da, digamo. Ne, po 1000, po 1000, 2000. Mislim da onako za početak večeri da će... Legendo, drvce! Nikada se nije javio meni tebi, brate. Nikad. Pa zato što smo nebitni igrači. A nebitni smo mi, odite kako ja i ti smo ovde. Meni su svi... Javilo se drvce! Javilo se drvce! Brate, dobro večer, prvo da te izljubimo. Čekaj, čekaj, ja. Ljubim ti kolena. Evo ovako ćemo. Da li, što se tiče zadatka, mi smo za sve, da skočimo u jezero, u bazen, da pevamo, da igramo. U WC solju glavu, da gurnimo ako znači, treba. To se ne dovodi u pitanje, to je neminovno. Prva stvar. Druga stvar, ajde ovako ćemo da otvorimo. Lady Dim je rekla, ovo je gratis. Svaki put, ne znam da li si primetio da ti dam gratis jednu tajnu. Čisto eto da znaš da je uvertira dobra i jaka. Da ne bi sad došli tu da lupetamo neke gluposti. Lady Dim je rekla, da, ne mogu da kažem da gaji simpatije prema Urošu, s obzirom da se ja i ona muvam ovde od prvog dana. Da, i sačekaj, samo da prekinem. Drce, prošli put izlaza vrata iz diskoteke, tri puta je Munju poljubila usta. On se tad nije sjećao, malo je popio, opustio se. Ja sam bio trezan, nisam pio mora, Milica mi je rekla 3-4 piva i dosta. Nisam pio, u stvari ništa, za nju sam uzeo. I poljubili se tri puta, a ona sve to negira, negira da nije, ali ja se kunem krsta mi mog, Jovandana slave i Đurđic moj. Znači, oni su se poljubili tri puta ispred mene, ja sam ovako i držao, oni su se poljubili. Ja se toga ne sećam zato što sam malo bio preterao prošli utorak, zbog toga i ne želim ovaj utorak da preterujem, ali želim da mi bude lepo večeras. Naravno, da. Zbog tebe, najlepšeg drveta na svetu. Htio sam da ti kažem, eto što se tiče još nje, znači ovo nije ništa loše olajavanje, nego mislimo da se rađa neka nova ljubav, zato što sam preko stola juče pitao Uroš, bokser, nazvao sam ga bokser i ti izolacija, ona je kao ovako i nasmijala se. A ja znam njenu mimiku i gestikulaciju, tako da znam da je i tekako zainteresovana. Pošto inače me napuši, ako nešto ja lupetam što se tiče nje. Ovo je samo uvertira, posle ćemo da kažemo šta imamo. Slušam vam pažljivo. Ajde, pucaj. Ovako ćemo. Prva stvar, da li možemo sa nekim, mislim imam ja što da kažem, sad gađam onako neke malo jače igrače. Evo za Ivana Marinkovića, njega ćemo odmah da odrukamo. Juče mi je prišao u sobi i rekao mi je ovako, da li je u redu da ti kažem šta mi je rekao? Ono malo jače teme su u pitanju, zarad dva piva i 1000 dinara, evo mogu tako da pitam? Možeš. Slušajte vam priče. Pričaj mi. Ajde da probamo. Ne mogu da obećam ništa dok ne čujem o čemu se radi. Pa prišao mi je Ivan Marinković i rekao mi je, jel vidiš kako sa tobom manipulišu Milena Kačavenda i Đedović, kao sviđa mi se tvoj stav što ne daš na sebe, ja i dalje stojim pri tome da sam ja, da ja imam svoj stav prema svakome, ali ja mislim da je time probao da me isto izmanipuliše, ali generalno odmah posle toga se vratio za sto i nastavio istim tonom, istim onako, neću da kažem da se uvlači Kačavendi, ali je nastavio da priča kao da se ništa nije desilo. 30 sekundi pre toga je napljuvao i rekao mi je da se ne dam. Možeš slobodno da vratiš snimak što se tiče tog razgovora u Šaput, ali smo, ali se sve čulo što se tiče tog kako se zove razgovora u spavaćoj sobi. Ne može vamo! Ne može vamo. Ajde dalje, pričaj, slušajte. Čekaj, rekao sam dve informacije. Čekaj dok od ovih, pa ne li. A jes, brate. Brate. Ne, tu će da prsne, tu će da gori. A već gori. Slušam dalje. Ili je to sve što ste želeli da mi kažete? Evo, imat ćemo još jedno, prihvatamo zadatak. Ne, ja ću moram da nešto kažem, ali evo ovako. Ti si tu. Tvoja devojka, Stefani. Ja sam bio u pubu kod Miće. Pričali smo otvoreno, nemam pojma, tu je bila Malivuk, vamo tamo, pošto su one svi tu, Malivuk,
kako se zove... Boža. Boža. Misliš generalno koja je dan, tu pobuda. Kada, tu ono, znaš, drugarice Slađa, vamo, tamo. I, koja je Slađa, Bošković? Da. I mala Stefani, tvoje je rekla da joj se sviđa, da je onako zainteresovana za Aleksu ovog Erskog, što je oženjen. Da joj se sviđa, eto, da ga i neke simpatije. Ja sam to morao tebi da kažem sad, evo. To ja nisam znao. Nisam pretpostavljao sam za Gačića i pretpostavljao. Ali da sede, da li si provalio par dana da sede tamo na garituri? Što se tiče Alekse, ne znam ništa, ali da mala, to je meni lepi Mića rekao. Tu smo sedeli, da je ona priznala u pubu da je, brate, ona kao da je se simpatiše. Da li ti vidiš da provališ nešto? Ja to ne znam. Mora, eto. Mislim da je sasvim čuvo, dovoljno. Ja sam čuvao ti za ovo, pa ti... Dobro, ja ću to da rešim ovih dan dva. Eto, mislim da je ovo drce, eto. U redu, iskreno da kažem, nije loše, ali i nije neka specijalna ekskluziva. Dobro, drvce, ok, ti si da. Tu, ti si šef, da li smo bar nešto zaslužili? Da, eto, barem za meni, Munju i Terzu, koji ovdje stvarno dajemo od sebe maksimalno. 300% za ovaj reality, 300%. I za tebe, ljubavi. Naravno, i za tebe najljepše drvo na svijetu. Zaslužili ste po jedno pivo. Hvala ti, ljubim ti, brati. O, brate moj. Pa tko da si nam dao po 1000 evra? Vidi ovako, pozdravljamo i te Munje i Terza. Obećavamo da ćemo da svaki put sad, budemo iskreni sa tobom da, prvo. Da, uvijek ne lažemo. Nikad ne lažemo. Ne, uvijek ne lažemo. Uvijek, nikad ne lažemo. Nikad ne lažemo. I skupit ćemo ti informacija sad. Svaki utak. I da ti kažemo još nešto. Jako si nam drag. Da li možemo samo odjavnu poruku od tebe da čujemo neku ljubavnu, da nam kažeš da nas gotiviš, ako ništa i mi idemo. Želite da čujete ljubavnu poruku od mene? Od dva dobra druga, dva prijatelja. Šali se, Munja. Ljubimo te, hvala ti puno. Puno. U, legenda, brate. Bravo, drvo! Kaka je to legenda? A, brate, zaslužili smo, realno. Pošta? Da. Pa, brate, realno ovo. A rekao sam ti, brate. Mene ne radi to što je tamo. Se javio. A rekao sam ti, brate. Znam. Aha! Aha! Nikad mu se nije javilo samo drvo. Čekaj. Vidjeli da nisu bacili? Pa nije rekao gdje? I nije gdje, tu se... Čekamo.